Balerine plesnog studija Fortuna ponovo na sceni pred publikom. Na koncertu pod nazivom Ljubav za poneti predstavile su se dve najstarije grupe ovog studija. Ukupno 24 balerine plesale su uz muziku različitih žanrova. Za ovaj nastup pripremile su bogat program. Od klasike, na vrhovima prstiju na špicu, klasičan, zatim preparacion i mnoge koreografije koje smo u toku ove godine vežbali. Radujemo se što smo evo nakon 3 godine mogle da održimo koncert pred publikom i neverovatno je što dosta publike pokazuje interesovanje za ovo, tako da smo presrećne. Za veće interesovanje publike zaslužan je upravo Studio Fortuna, koji je kroz 30-godišnji pedagoški rad doprineo popularizaciji baleta. Članice kluba kažu da za njih balet nije samo hobi, već stil života. Kada vi krenete da se bavite nečim kao što je balet ili folklor ili ples, bilo koji, vi u stvari ulazite u jedan način života koji je potpuno drugačiji nego se bavite nekim drugim sportom, jer u stvari se bavite i umjetnošću isto vreme. Fortuna je poslednji koncert imala 2019. godine. Za to vreme rad nije prekidan. Održavan je kontinuitet u vežbanju i radu. Mi smo se trudili da održimo taj rad i pronašli smo neke druge načine da imamo nastave ne na sceni, možda negde u našoj sali. To su bili takozvane koncerte za mame, gde su bili prisutni samo mame naših balerina. Minule 3 godine balerine su nastupale samo u prostorijama gde i vežbaju, a sada ostaju bez njih. Zbog rekonstrukcije Doma vojske, ovaj studio mora da bude iseljen iz zgrade. Zato je pred početak koncerta Ana Malinov u emotivnom govoru skrenula pažnju na to, rekavši da očekuju pomoć grada i ovog puta u pronalaženju adekvatnog prostora za rad. Zašto je važno da Pirot ima baletsku školu? Ako pitate neke baletske pedagoge, oni će vam reći da je to zbog pravilnog držanja, zbog koordinacije, zbog neke motorike, ravnoteže. Ono što sam ja odavde ponela je mnogo više od toga. To su neka doživotna prijateljstva, prelepe uspomene, balet mi je pomogao da steknem samopouzdanje, naučio me zašto su važni fokus i disciplina i šta sve može da se postigne timskim radom. Ovaj koncert jedan je od 2 kojim baletski studio Fortuna obeležava 30 godina rada i postojanja, a koji grad podržava kroz lokalni plan akcije za decu Pirota. Naredni koncert je u subotu u 18 sati u Domu kulture, kada će se predstaviti najmlađe balerine.